Okej. Ovo radi, nastavljamo s energetskom elektronikom i rešio sam da nastavim sa matematikom, što je vama dosadno. Međutim, nastavit ću sa matematikom na totalno nematematički način. Dakle, kad vidite kako nešto rade matematičari, ako postupite potpuno suprotno, možda će to dati nekakav željeni rezultat. Dakle, da dobijemo rezultat, ali ne na njihov način. Dakle, simulacija prelaznih procesa, šta je to? Odnosno, kako se to inače zove po Larryju Nagelu, transient analysis. Ja sam za doktorat radio demonstrator metoda, PETS program. Dakle, PETS to je bilo pain, transijentni simulator, tako ga je krstio Maxa, baš zbog ove transijentne analize, a zvaničan naziv je bio Power Electronics Transient Simulator. Uvek iza zvaničnog naziva postoji nešto sa svim desetom. To je tradicija svih naziva programa u softveru. Dakle, ajde vidimo konkretno šta je ovde problem. Problem je najjednostavniji ovakav. Imam nekakav strujni izvor, nekakvo I, G, L, T. Ok, to je nešto. Šta nekome padne na pamet? Sinusoida, eksponencijala, DC komponenta, slučajno nešto dovedeno s polja, nešto što ste vi izmislili, nema veze. I najjednostavniji slučaj, kaže, imamo ovde kondenzator. Aha, dobro. I mene zanima ovo ovde, to je Vout, što je jednako VC. Znam da je ovo IC, znam da je IC jednako IG, znam da je IC jednako CDV, C po DT, što je jednako CDV out po DT. Odakle vam je DV out po DT jednako? Aha, ja sad imam jednačinu u normalnoj formi, liči na jednačinu stanja. Dakle, DV out po DT, i one već upakovane jednačine izlaze u to, dakle sve je skraćeno, da bude maksimalno moguće skraćeno, je jednako 1 kroz C puta nezavisni ulaz I G od T. Ok, to je to. I šta će da bude rezultat? Rezultat će biti da je V out od T jednako V out od T nula. Ovo je odziv usled, ne skraćujem ovde ništa, početnih uslova. Vidite kako čovjek piše u napred. Napisah tačku, a nisam napisao P, U za početne uslove. I onda ide prinudni odziv, a taj prinudni odziv će da bude plus 1 sa C, integral od T0 do T, I G od tau, D tau. Ok, to je to. Naravno, ovo je najjednostavniji mogući slučaj. Zato što nema nikakvog odziva usled početnih uslova sa eigenvalues. Drugo, kolo može da bude nelinarno. U tom slučaju nema eigenvalues. Nema onih sobstvenih vrednosti, sobstvenih frekvencija. Dakle, pojam sobstvene frekvencije za nelinarna kola ne postoji. Dakle, ovo je najjednostavniji primer. I, ajde da vidimo kako ćemo ovo da rešimo za nekakvo opšte IG od tau. To da rešite za nekakvo opšte IG od tau, svodi se na numeričku integraciju. Dakle, ja moram da radim numeričku integraciju. Ja čak i da imam jednačine stanja, ja moram te jednačine stanja da izintegrali. Dakle, imam nešto kao dx vektor po dt je jednako ax vektor plus bu vektor. Dakle, da y vektor je jednako cx vektor plus du vektor, tu nemam šta da radim. Dakle, to je rutinski. Ovo je za linearno kolo. Međutim, ovo ja moram da izintegrali. Da li ovo moram da integrujem za linearno kolo? Pa za linearna kola i da i ne, ovo u je problem. Jer ako je to u nešto komplikovano, kako ću da ga integralim numerički? Ne znam šta da radim. Imate funkcije koje ne mogu da se integrale drugačije. RFC je dobijena funkcija numeričkom integracijom. E na minus x na kvadrate ne može da se integrali polstva. E sad, šta radimo u ovom slučaju? To je pitanje. I sad ćemo da uskočimo u problem numeričke integracije. Ali za problem numeričke integracije moram da vam ilustrujem nekoliko stvari. Dakle, šta vam je ovaj ovde kondenzator? Ovaj kondenzator vam je integrator. On vam integrali struju kondenzatora. I zato rešavamo pitanje numeričke integracije. Ja ću da vam uradim tri metode za numeričku integraciju i hoću da vam izvedem njihovu grešku da biste videli šta je tu potencijalni problem i to je samo uvod. Dakle, ima još mnogo toga, ali ja moram da se limitiram sa matematikom kako bismo se elektrike držali. Dakle, ovo je tip problema, da vidimo kakve će da bude tip rešenja. Dakle, V out od T0, nemam šta da filozofiram, dakle, to mi je ulazni podatak, mora neko da mi kaže koliki mi je početni napad. Ali ovaj deo je sada problem. Kako se nalazi taj problem?
U opštem slučaju, mi ćemo rešavati jednačine tipa dx vektor po dt je jednako nekakva funkcija f vektor od x vektor t. Dakle, ovo je naš opšti problem. Međutim, x vektor, ako nađete rešenje, je x vektor od t. Pa vam je onda f vektor jednako f vektor od x vektor t, što je jednako f vektor od x vektor od t zapeta t, što vam je zapravo f vektor od t. Dakle, sve svodi se na t. Ovde bi matematičari poludeli na ovu notaciju. Zašto ovde sad ubacujem t, zašto ovde ova funkcija dva argumenta, kako je postala funkcija jednog argumenta? Postala je tako što sam ja preimenovao, ja sam je ovde redefinisao, jer sam suštinski hteo da pokažem da ona zavisi samo od vremena. Dakle, šta je mene sad zanima? Kako ću ja na jednoj dimenziji, za početak na jednoj dimenziji, a to je Larry Nagel ideologija, neću da integralim odjedno sve jednačine, nego ću da integralim malo po malo, jedan po jedan element, kondenzator po kondenzator, kalen po kalen. Kao što sam nelinarne elemente tukao jedan po jedan, ovog linearizujem, onog linearizujem, a ovi ostali koji su linearni s njima nemam šta da radim. E, tako ću i ovde da reaktivni element po reaktivni element pretvorim u nekakve njihove ekvivalente koji će da ispadnu rezistivni, da bude zabavno još veće. Još jedna stvar koju sam hteo da vam kažem. Kako očekujete da digitalni računar da vaš ocjenu? Prvo, kako vi zadajete vašu pobudu, IG od T? IG od T je neka funkcija vremena. Tu funkciju vremena vi ćete da samplujete i vi ćete da je date ovde, ovde, ovde. I ovde će biti TS, 2TS, 3TS, 4TS i tako dalje. Dakle, to IG od T se pretvara u niz, dakle, to je kontinualna funkcija vremena, nekakva struja koju hoćete da prikažete, da simulirate, ali ona se predstavlja kao nekakav niz IG od, možemo da stavimo uglost u zagradu da liči više na Python, od K. Dakle, poenta je da mi izvršimo samplovanje, a ovo TS nije switching period, nego je sampling period. Ok? I ja hoću da dobijem odziv, a taj odziv će biti V out od T. Nije baš lepo napisano od T. Ovde će biti vreme T, ovde je vreme T. I njega imamo ovde početnu vrednost, evo ovde. Pa onda ovde, dakle ovo je TS. Pa onda ovde, to je 2TS. Pa onda ovde, to je 3TS. Pa onda ovde, na 4TS. I tako dalje. Dakle, opet dobijem u diskretnim trenucima vremena odziv, dakle dobijam VG, ne VG, nego V out od T, dobijam u diskretnim trenucima vremena, dakle V out od T mi se pretvori na V out od K. Čekajte opet da primenim Python notaciju, dakle da je u pitanju integer, da je u pitanju niz diskretnih vrednosti. Kod analognih računara iz doba Gina Vestera iz 72. godine, vi ste dobijali kontinualne funkcije vremena na analognom simulatoru, na analognom računaru. Međutim, kod digitalnih računara nema ništa od toga, vi dobijate samo brojeve. I ti brojevi su u ovom trenutku si imao toliki napon ili toliko struju, u ovom trenutku toliki napon, toliko struju itd. Ok, super. I šta mi ja imam sada? Da im kaže ovako, meni interesuje nekakav dx po dt, jednodimenzivni slučaj, tako da prvo hoću jedan d slučaj da analiziram, i kažem da je dx po dt jednako nekako f od t. Ok, to je to. Dobro. I šta će da bude x n plus 1? Dakle, šta je to x n plus 1? To je x od n plus 1 puta ts. Ok, to je jednako x od nts, x od nts, je li tako, plus integral od nts do n plus 1, je li tako, n plus 1, ts, f od t, dt. Aha, to je to. Ovo, znam da uvedu. Dakle, ovo, da saberem, znam. Ono što mi je problem, problem mi je kako da nađem ovaj integral. Ok, to je to. Šta je integral? Integral, na primjer, struje. Kako ćemo da nađemo te integral? Ovako,
Sljedeća tema je numerička integracija. I nije integracija, nego integracija. Ali će to da bude elektroničarska verzija. Šta kaže numerička integracija, elektroničarska verzija? Sjećate se onih drbuovih suma i ostalih stvari? Evo ovako. Neka mi ovo bude funkcija f od t. I imam jednu tačku koja će se zove a, jednu tačku koja će se zove b, a ovdje će da bude t. Okay? To a i b su tačke vremena. Okay? I onda imam tu funkciju f od t, kaže ovako, ovo ovde mi je f od a, ovo ovde mi je f od b. I ja kažem ovako, ta funkcija može da bude nešto, što god bilo. Malo ćemo posle to da promenimo. I kažem ovako, ja mogu da napravim približni metod, da uzmem samo tačku a i da kažem da je integral od a do b, f od t, dt, približno jednak, osnovica pravougaonika, b minus a, puta f od a. Što se obično piše kao h puta f od a, gde je h uvek definisano kao b minus a. Dakle, često ćemo to da koristimo h. Ovaj metod se zove forward Euler, dakle on vodi forward Euler metodu integracije diferencijalnih jednačina. I sad se postavlja pitanje, ok, super, baš lepo što sam ja to uradio. Međutim, šta će ja ću ja uopšte da imam? Eto, ja ću da imam u trenutku A i u trenutku B, jer to su vam trenuci, ovo je A, a ovo je B. Dakle, ovo je trenutak B, a ovo je trenutak A. Ok? Dakle, a će da bude jednako nts, b će da bude jednako n plus 1 puta ts. E sad što kaže forward order? Napisao se. I ja nemam nikakve podatke šta se događa sa među vrednostima funkcije. Imam vrednost funkcije ovdje, imam vrednost funkcije ovdje, imam ovaj trenutak, ovaj trenutak. Šta se događa između, nemam nikakvu informaciju. Aha. Mene interesuje koliko sam grešku napravio. E, ovde odstupamo od matematike i kažemo sledeće. Ma kakav bre Taylor vredi slične gluposti, neću ovo što se bavim tijem. Nego ću da kažem sledeće. Kada ovaj forward Euler nema nikakvu grešku? Ako je f od a jednako f od b. Ako je ovde kompletno ravna funkcija, nisam napravio nikakvu grešku. Koji je prvi sledeći polinom gde pravim grešku? Prvi sledeći, prvi višeg reda gde pravim grešku je linearan. Aha, super. Okay. I ovaj linearni polinom će da mi bude osnov za računanje greške u jednom koraku. Ta greška u jednom koraku će da se zove LTE, odnosno local truncation error. Dakle, local truncation error je greška u jednom koraku. A, super. A šta će ta greška jednog koraka da mi uradi ovde? I kako će ona da izgleda? Ja sam ubacio, pretpostavio sam da je funkcija koju zaista integralim, funkcija koja je prvi red više, za jedan red više od onog polinoma za koji nemam grešku. Nemam grešku za polinom nultog reda. To je to. Ajde vidimo koliko je moj integral. Moj stvarni integral i će da bude, ono što sam izračunao, ne stvarni, nego izračunat integral, će da bude h puta f od a. A koliki je stvarni integral? I nula. Prvo, nije stvarni integral jer ja ne znam kakva je funkcija f od t. Ona se na neki način menjala. Ali imam sample u a, imam sample u b. Ja kažem, neka je ta funkcija, funkcija koja je prvi sledeći, dakle linearna. To i nula će da bude jednako površina trpeza. Dakle, to će da bude korekcija, pa neka korekcija bude crvenom bojom. Dakle, korekcija kaže ovako, ova površina. Ovo je tehnika da ne zagušim crveni flomaster, je stvarna površina. I to će biti i nula. To i nula mi je jednako čemu? Površini trapeza. Aha. To je osnovica trapeza, h, to je b minus a, puta jedna polovina, srednja linija, jedna polovina, f od a,
plus f od b. Ok. E sad, ključ cele priče je da ja nađem grešku. Ta greška je local truncation error. I taj ltd će da bude jednak i minus i nula. Ok? I minus i nula. Dakle, ono što smo dobili je minus tačna vrednost. Kao i uvek. Što je jednako? H, pa ovde će biti f od a, pa će onda biti minus jedna polovina, namerno ću da ostavim ovako, f od a plus f od b. Mm, super. Ako je funkcija ravna, greške nema, i f od b je jednako f od a i sve vreće. Ok, super. Međutim, pošto greške imam prvi izvod ovoga, ja imam da mi je f od b jednako f od a plus b minus a puta f prim. Ja ću da napišem samo f prim. Zato što mi to f prim neće da zavisi od t-a, jer je linearna funkcija, dakle konstantna je f prim. Kasnije ću neki f sekundum će da mi bude konstantan, jer će on da bude ravan. Dakle, to je onaj prvi sledeći polinom kada cela stvar ne radi. Zato ću da označim samo s f prim. To je razlika u odnosu na matematičan. Aha, što je jednako f od a plus h f prim. Dakle, lte je sada jednak, je jednak h put f od a minus jedna polovina od f od a plus f od b plus f od a plus h puta f prim. Zatvorena zagrada, još jedna zatvorena. Aha, ova dva su 2f od a. F od a minus 2f od a puta jedna polovina, to je ništa. Dakle, ovo f od a se sa ovim i jednom polovinom skrati. I to bude jednako. To bude jednako, šta? Bude jednako h. Ovo se skratilo, ostane minus, pa će onda da bude minus jedna polovina. Samo sekund. Ajde, čekaj da ga napišem kompletno, da ne računam previše na pamet. H puta ostaje minus jedna polovina, dakle ovo je nestalo, f od a, dakle ono nije skraćeno deljenjem pa da ostane 1, nego je skraćeno sabiranjem pa je ostalo 0, neutral za sabiranje, dakle minus jedna polovina puta h puta f prim. Što će reći da je vaš local truncation error jednak minus jedna polovina, dakle podbacili ste u proceni, ako vam je f prim pozitivno, minus jedna polovina, a prebacili ako je negativno, h na kvadrat f prim. Ok. I ovo je greška za forward Euler metod. Dakle, sam napisao neku forward Euler? Jesam, za forward Euler metod. Prvo, od čega zavisi greška? Local truncation error. Zavisi od prvog izvoda funkcije koju integrujete. Drugo, zavisi od h na kvadrat. Dakle, kako sa kvadratom smanjujete h, tako smanjujete local truncation error. Ovo je lokalna greška u jednom koraku. Posle ćemo analizirati global truncation error, odnosno stabilnost algoritma, ali to je kada nakarikamo puno tih koraka da vidite kada ta greška konvergira ka nuli, kada nestaje, a kada ona eksplodira i postaje jako velika. Ali polako, doći ćemo do toga. To će kod forward Eulera da napravi ogromne probleme. Šta više, jedan od vaših domaćih zadataka će biti da pomoću forward Euler algoritma dokažete perpetuum mobile, da ga lepo isimulirate i da vidite kako korektno primenjena matematika bez razumevanja napravi da je perpetuum mobile radi bez greške. Eto, to je to. Dakle, ovo je forward Euler. Vaši. Motivaciju imate, znate šta je cilj i nadam se da ću da uspijem do trapeznog pravila da dođem ovde. Sledeći metod je backward Euler. Da li sada da isključujem ili da ne isključujem, pitanje je koliko se ovaj osušio flomaster, jer flomasteri su... Aha, dobro, nisam isključio. Ako to ostavite jedan dan, možete da špakom stružete se tablom. Mislim, to je totalni nightmare za ove flomastere. Drugi flomasteri su opet priče za sebe. Ok? Dakle, imali pitanje dok prišem da ne pauziram sada, jer čini mi se da mi to oduzelo previše vremena ni za šta, jer je ušteda malo. Ok, sledeći metod je backward Euler. Okay. Sledeći metod, backward Euler. Backward. Euler.
Isti problem, sve isto. Samo će slučaj da bude ovakav. Ovde je f od t, ovo je t. Ovde je tačka a, ovde je tačka d. Ovde je f od a, ovde neka bude f od b, neka bude pozitivan ishod. I sad ja ću da kažem ovo. Neću da uzmem prvu tačku, nego ću da uzmem drugu tačku i da kažem da mi je integral od a do b, f od t, dt, približno jednak b minus a, b minus a, puta f od b. Dakle, nemam među tačke, ne mogu da uzmem neki midpoint, nisu mi dostupni. Sampleo sam sa određenim sampling rateom i to je što mi je dostupno, a i b, ništa više. Aha, što je naravno približno jednako, što je približno jednako h puta f od b. I mene sada zanima koliki je local truncation error. Dakle, naravno opet da prepišem da mi je h definisano kao b minus a i verovatno neću to više da pišem. Ok, e sad mene zanima local truncation error, važi. Šta je problem? Problem je pravi prvi izvod funkcije. Kada funkcija ne bi bila promenljiva, backward Euler i forward Euler bi davali tačne rezultate i jedan i drugi. Međutim, pošto se funkcija menja, za prvi izvod, dakle za linearnu funkciju, već grešim. I onda uzmem linearnu funkciju kao prvu funkciju gde grešim, da pomoću nje procenim kolika je greška numeričke integracije. A ima šta će to da bude? Dakle, kaže ovako. Prvo, veliki integral i je jednak h puta, jer sam pisao sa h sam pisao da pogodim, h puta f od b. Koliki je stvarni integral? Pa potpuno isti kao i kod forward Eulera. Dakle, i nula će da bude jednako h pola f od b plus f od a. Samo sada ću da izrazim f od a u funkciji f od b. Dakle, f od a će da bude jednako f od b, pa će sada da bude minus h, ajde napišemo celo, dakle plus f prim, ne pišem od čega jer to je jedan broj, dakle f prime, a taj f prime množim sa a minus b, što je jednako, što je jednako, f od b minus f prime b minus a, što je jednako f od b minus h f prime, ok? I šta me zanima? Zanima me local truncation error, L, T, E. Local truncation error će da bude I nula, dakle on je definisan, pardon, kao I minus I nula, što je jednako, aha, paži. To je H puta F od B, minus H pola, što množi šta? F od B, plus F od A, a F od A, evo već znamo koji je pattern i šta hoćemo da radimo, dakle to će da bude plus f od b minus h f prime. E sad pazite ovako, f od b, f od b, hop hop, 2f od b. 2f od b sa 2 je 1f od b, sa minusom, h f od b. Skrati se, skrati se. To smo završili. Ok, to znači da je to jednako, minus puta minus daju plus, dok ne volim ovde da je jednačim, nego kažem da je lt je jednak, u konkretnom slučaju, h na kvadrat pola, dakle jedna polovina, h na kvadrat pola. Iz čega zaključujete da forward Euler uvek prebacuje, a da backward Euler uvek, ne, forward Euler uvek podbacuje, a backward Euler uvek prebacuje? Prvo nije tačno, zato što f prime može da bude pozitivan, može da bude negativan. Međutim, ono što vidite, vidite da ti local truncation errors idu sa h na kvadrat. Dakle, to je suština. Dakle, da sa kvadratom koraka, kako smanjujete kvadrat, kako smanjujete korak, tako sa kvadratom tog smanjenja popravljate local truncation error. Prepolovljen kvadrat za isti f prime, prepolovljen korak za isti f prime vam znači 4 puta smanjen local truncation error. Što nije loš deal. Dakle, to je dosta dobra stvar. F prime je izvod funkcije koja prva pravi grešku. To je to. Izvod polinoma koji prvi pravi grešku. Još nije jasno, bit će jasno malo kasnije. Dakle, ovo su dva local truncation error.
Sad moram da napravim pauzu, da obrišem tablu sa idejom da nacrtam vam i da pokušamo da se izborimo sa trapeznim pravilima. Ok? Pauza. Ok, ide vreme dalje, samo da startujem ja ovo, da me ne zaključujem na fakultetu. Ok? Dobri smo. Dakle, trapezno pravilo. Moram da priznam da je ovo moj apsolutni favorit. Dakle, šta je trapezno pravilo? Dakle, dalje imam problem da nađem integral od a do b, f od t, dt. Kojim prilikom ja od tog f od t imam samo ovo. Dakle, ovo je f od t. I ovdje imam tačku b, ovdje imam tačku a. Imam f od a. I optimizma radi neka bude rastuća funkcija tačka b. Ok, to je to. I to je nekakva funkcija. I što meni kaže trapezno pravilo? Dakle, ja imam samo f od a i f od b. Nemam midpoints, nemam ništa. Ništa mi nije available. On kaže ovako, pa da iskoristim jedno i drugo, da napravim srednju vrednost između forward Eulera i backward Eulera i da kažem ovo. To će reći da trapezno pravilo TR kaže da je integral od a do b, f od t, dt, približno jednak, aha, h smo definisali, to je već i ranije bilo, kao b minus a, dakle to je h osnovica puta srednja linija, to je f od a, plus f od b kroz 2. Ok, to je to. I to kaže trapezno pravilo. Ovo trapezno pravilo se dominantno koristi. Ono ima fantastična svojstva, vidjet ćete kasnije, i ona ta spinova aproksimacija koju ste možda učili je zasnovana na njoj. Dakle, jako puno stvari ima tu. Međutim, moramo da ulovimo prvo sljedeće. Dakle, prvi sljedeći polinom za koji neće da radi je kvadrat. I taj kvadratni polinom će biti ovakav. Dakle, f od t će zapravo biti k2 t na kvadrat plus k1 t plus k0. Dakle, to je stvarna vrednost funkcije. I sad mene interesuje, dakle, ovo će da bude i, to je taj prvi termin. Mene interesuje koliki je stvarni integral, dakle, i0. I0 je jednako integral od a do b, f od t, to je k2 t na kvadrat plus k1 t plus k0, puta dt, što je jednako. Aha, dobro. To je jednako. E sad, neka nam je Bog na pomoći. Dakle, to će biti 1/3 k, 2, b, ne. Da napišemo mi to kako treba, pa ćemo dva koraka. Da smanjim mogućnost greške na tabli. T na treći, plus 1/2 k1 t na kvadrat, plus k0 t, integracijona konstanta me ne interesuje, pošto je određen integral pa će da se oduzme s jedne i s druge strane. Je li tako? I to treba da bude od a do b. Što je jednako? 1/3 k2, pa će ovdje biti b na treći minus a na treći. Pa će ovdje biti plus 1/2 k1, b na kvadrat minus a na kvadrat. Plus k0, b minus a. A? Super! E sad, šta je to? To je jednako. 1/3 k2, pa ovo faktorizujem, b minus a. Pa šta će da ostane? Ostaće b na kvadrat plus ab plus a na kvadrat. Neka od osnovnih škola, srednje škole, ne znam ja koja škola, neka škola sigurno. Pa onda plus 1/2 k1, pa ovdje ide b minus a. Dakle, sistematski izvlačim b minus a, to vam je već jasno. Pa ovdje će biti b plus a ostatak. Pa ovdje ide plus k0 puta b minus a. Što je jednako? Izvučem ja h pred zagradu, to je b minus a. Pa će onda ići u zagradi. K2 kroz 3, b na kvadrat plus ab plus a na kvadrat. Plus k1 pola puta b plus a. Plus k0 puta ništa, zato što sam k izvukao napravo. Dakle, to je i0. Dakle, i0 je jednako ovome. Kao što vidite, već se malo zakomplikovao račun. Dakle, ovo jednako mogu da obrišem. Zarad lepote tabli koju ću da obrišem čim snimim čas. Koliko je i1?
ne i jedan, nego koliko i, i je ovo. Međutim, to i nije baš tako jednostavno, zato što je to i, evo ovdje ću da napišem, i je jednako. Da se ne bih saginio. H pola, što množi f od a plus f od b. Što je jednako, da zatim zakrati. H pola, što množi, koliko je f od a? Evo ovdje zamijenim. To je k2a na kvadrat plus k1a plus k0. Pa onda plus f od b, plus k2b na kvadrat plus k1b plus k0. Aha, što je jednako? Evo, nije loše. To je jednako, to je jednako. H pola, što množi, k2a na kvadrat plus b na kvadrat plus k1, neka bude b plus a, da ih okrenem, vidjet ćete posle zašto, i neka bude još plus 2k0, tako, plus 2k0, 2k0, to je to. Što mene interesuje? Mene interesuje local truncation error, koji je definisan kao i minus i0, što je jednako, e sad neka mi bogno pomoći, i je jednostavno. Dakle, to je h pola, pa ste ovako, ovdje imam h, ovdje imam h pola. Evo ovako, izvučem ja h pred zakladu, pa će biti k2 pola, k2 pola, b na kvadrat plus a na kvadrat, plus k1 pola, b plus a, plus k0, pa onda ide minus, pa ide minus. H sam već izvukao pred zagradu, pa će biti k2 kroz 3, k2 kroz 3, što množi b na kvadrat plus ab plus a na kvadrat. Minus k1 pola, k1 pola, b plus a, minus k0, i uzmem zatvorni zagrad. Uočite lepotu ove jednačine, koliko mi je vremena trebalo da nađem efikasan metod to teach this, a poslije ću da mi ispričam jedan trač možda, zavisi kako vreme pokaže, vidjet ćemo to da probamo da nađemo za ovu generaciju. K0 i k0 se skrati, ovo i ovo se skrati. I šta mi ostane? Ostane mi, imam ovo. E sad, s ovim moram da se borim na neki način. Vidimo šta ćemo dođemo s tim. Dakle, to je jednako, to je jednako. H, što množi. E sad ovako, imam k2 pola, hajde ovako. E, neću ništa prati. Neka bude k2 pola, dakle, to će da bude k2 pola. Hajde ovako. K2 pola b na kvadrat plus k2 pola a na kvadrat minus k2 kroz 3 b na kvadrat minus k2 kroz 3 ab minus k2 kroz 3 a na kvadrat. Ok, što je jednako? Što je jednako? H što množi. E sad dajde da ih složim. Ovo i ovo. Jedna polovina minus jedna trećina, setite se softverskih alata u elektronici, čest primjer. Uvijek kad vam pričam razlomke, to pravim tu razliku zbog čega, zbog ovog. Baš je ovo motiv. Dakle, to je k2 kroz 6. K2 kroz 6. Dakle, uvijek kad vam uvodim simbolički račun sa razlomcima, to je jedna polovina minus jedna trećina. B na kvadrat. Pa šta imam? K2 pola a na kvadrat minus k2 trećina a na kvadrat. Dakle, to će biti plus k2 kroz 6 puta a na kvadrat. Pa onda ide još šta, dakle to sam zbrinuo, dakle ovo sam zbrinuo i ovo sam zbrinuo, ide minus. E sve ću da kažem ovako, k2 kroz 6 puta 2ab. Dakle, jednu trećinu sam napravio kao dve šestine, što je jednako, što je jednako. Kako je lako praviti matematičke egzibicije kad znate rezultat unapred? To je tipičan način nastave matematike. To je h kroz 6 puta k2, dakle to se izvlači pred zagradu sigurno, dakle h šestina puta k2, puta, šta je ovdje? Ostalo je b na kvadrat minus 2ab plus a na kvadrat. Aha, što je jednako? H kroz 6 puta k2 puta, a šta je ovo? Ovo je b minus a na kvadrat. Što je jednako? Što je jednako? A ovo b minus a je h. Dakle, to je k na treći kroz 6 puta k2. Da, super. Ali šta je k2? Baš me briga za k2. Odvratan parametar.
Koliko je f'? F' od t je jednako 2k2 t plus k1. Koliko je f sekundum? F sekundum je jednako 2k2. Zašto ne pišem f sekundum od t i zašto nisam pisao f' kod forward ordera? Zato što tu mi se gubi zavisnost od t. To je zgodna fora. Ali zato se radi sa ovim interpolacijom i sa polinomima. Posle mnogo, kažem, muke sa izvođenjem sam ovo smislio za vašu generaciju da se ovako predaje najbolje. Odakle je k2 jednako 1/2 f sekundum? Dakle, to je jednako h³ kroz 6 puta 1/2 f sekundum, što je jednako h³ sa 12 puta f sekundum. Ok, to je to. Prema tome, local truncation error, LTE, za trapezno pravilo je jednak h³ sa 12 puta f sekundum. Da nisam negde, nisam, b minus a, da, jeste redu. Nisam negde promašio znak, nisam, local truncation error, zato što mi izgleda, a da, vidite u čemu je stvar. Učinilo mi se da je ovde moja kriva, dakle nisam to označio crvenom bojom, crveno je korekcija, dakle ovo je korekcija, dakle crvena površina je korekcija, evo je ovde, dakle, ceo trapez plus ovaj nastavak. I rekao, otkud mi ispada pozitivan local truncation error, kada mi je local truncation error u konkretnom slučaju negativan, dakle, ja procenjujem manje nego što stvarno jeste. Međutim, pogledajte kako je parabola. Parabola je okrenuta na dole, parametar k2 je negativan, odnosno f sekundom će biti negativno i zaista ćete dobijete ovo. To je to. 36 minuta, mogu da vam ispričam sve što ima. Dakle, ovo je local truncation error. Šta radi local truncation error? Dakle, prvo što ste dobili, dobili ste da vam sada sa trećim stepenom local truncation error zavisi od koraka. Dakle, ako prepolovite korak, vi ćete local truncation error da smanjite 8 puta. To je dobar rezultat. Drugo, pomerili ste smetajući izvod na drugi izvod. Za pristojno ponašajuće funkcije koje su nekakve polinomi, što više ljuštite izvodima, doći ćete do nula na kraju. Dakle, za polinomski aproksimabilne funkcije očekujete da će ti više izvodi kako vreme ide da budu sve manji. Ne mora da znači. I koeficijent više nije 1/2, nego je 1/12, što je 6 puta više. E sad, urbana legenda kaže da postoji u Spice-u, dakle Spice, jedan parametar koji se zove tr-tol. A taj tr-tol je parametar koji služi za procenu, za podešavanje procene numeričke greške, integracije. I on je definisan kao 7. Ja sam se naravno uvek pitao zašto je 7. Ovo izvođenje postoji negde u dodacima kod Larrya Nagela u tesi. Toga se ja sećam. Nikad nisam seo da to uradim i da proverim ponovo. I ono što sam video, to je da je on radio isti tip grešaka koji svi mi radimo, a ja isto volim da radim te greške, to je da iz jednog reda u drugi red nešto promašite. Tada su se kucali na pisaćoj mašini tekstovi, i onda je u jednom trenutku ovo otkucano pogrešno, h³ sa 2 f sekunda. I ovo je davalo procenu greške, local truncation errora, koja je 6 puta veća, je li tako? Dakle, 6 puta veća od stvari. Da bi sveo to na nekakvu stvarnu grešku i da bi to umirio, uveden je tr-tol parametar koji je 7. Pa se onda procena greške podeli sa 7 da biste dobili ono što liči na stvarnu grešku. I to je bio taj rezultat. Pominjan je Gene Wester na predmetu energetska elektronika ove godine, pošto sam automatiku krenuo da pričam, odnosno upravljanje i pravljanje modela po Gene Westeru. 2000. godine, kada smo bili na Pesku u Irskoj, u Galwayu, na konferenciji, to sam mu pričao, tu priču, da sam to primetio kod doktorata i tražio mi je, tada je on bio urednik Power Electronics magazina, da napišem članak o tome i naravno nikad nisam imao vremena to da napišem i evo kako se ja bližim penziji, a Gene Wester je već verovatno u vrlo dubokoj penziji, ja ću da sednem, da uradim, da probam da nađem to mesto u doktoratu
Larrya Nagela i da vidim gde je TR-tol postao 7 umjesto 7 kroz 6. Dakle, kao što vidite, izvođenje je redukovano, originalno izvođenje traje duže, mnogo je komplikovanije i tako dalje. Međutim, sa ovim trikom, sa uvođenjem prvog polinoma, koji nije egzaktno rešen, i njegovog izvoda, dosta lakše se radi izvođenje tako da može da stane na dve tabele. Dakle, ovo je local truncation error. I do čega to dovodi? Dovodi do toga da sada znamo kako ćemo da diskretizujemo kondenzator. Šta znači diskretizacija kondenzatora? Hajde ovako. Imam još 5 minuta da mi ispričam to i onda ću to biti uvod za struje i napone na sledećem času. Dakle, sad smo konačno izašli iz velike matematike i ulazimo u struje i napone. Kaže sledeće, imam kondenzator u koju pucam struju. Dakle, ovo struje je IC, baš mi briga. Ovde je kondenzator C i ovde je plus minus napon VC. Ok? Dobro. I meni interesuje napon VC n plus 1 u n plus prvom koraku, što je jednako VC u n tom koraku, plus 1 sa C, integral od Tn do Tn plus 1 i C od T dt. To je to. To nadate sami treba naći. Šta imam tog IC? Ja imam IC od Tn i možda imam IC od Tn plus 1. Ja nemam IC in the meantime. Ne postoji ništa. I šta imam? Imam ovakve varijante. Dakle, imam varijantu koja se zove forward order. Dakle, forward order. Forward order. Koji kaže da je VC zapeta n plus 1 jednako VC zapeta n plus 1 sa C puta struje u Tn. IC zapeta n. Onda imam backward order koji kaže da je VC n plus 1 jednako VC zapeta n plus 1 sa C IC n plus 1. I imam trapezno pravilo TR i tu ćemo da stanemo. Charlesa Gira neću da otvaram knjigu iz 69. godine, dakle to nije za vaš predmet, za neki dalje, za neke doktorske studije. VC n plus 1 je jednako VC zapeta n plus 1 sa C sa 2C, sa 2C, a ovde će biti IC zapeta n plus IC zapeta n plus 1. Ok, super. Evo vam tri metoda. Šta ti metode kažu? Ti metodi su vam ekvivalentna rezistivna kola. Ja ću to da vam izvedem na sledećem času. Dakle, za svaki od ovih metoda imate ekvivalentna rezistivna kola. Ako imate VC n plus 1, koje je izraženo samo od n funkcije, dakle ovde na desno, ako je samo od n, dakle zapeta n, sa indeksom n, n ti trenutak vremena, dakle n, ti metodi se zovu explicit. I oni su lakši za primjenu, međutim manji su stabilni. A ako imate n plus 1 i sa leve i sa desne strane, ti metodi se zovu implicit. To implicit zahteva rešavanje, ako je nelinarno kolo, iteracije po nelinarnom kolu, ali o tom potom. Ono što mene sad interesuje jeste, kako ja predstavljam kondenzator u analizi kola kada rešavam n plus prvi korak. Dakle, kondenzator koji je jedan reaktivni element sa karakteristikom IC, dakle da je IC jednako C dvc po dt, već ću da kažem da je njegova karakteristika kada rešavam kolo za n plus prvi trenutak ovc zapeta n. Onda ću da rešim kolo i dobit ću rešenje koje je IC n plus 1. I onda ću da dobijem VC n plus 1 u sledećem koraku koje je jednako VC zapeta n plus 1 sa C i C zapeta n. Dakle, ja u svakom vremenskom koraku iz prethodnog koraka, od početnog uslova, držim naponski izvor kao napon kondenzator. Gledam koliko struju dobijem u tom slučaju, i updateujem vrednost tog naponskog izvora za sledeći vremenski trenutak, tako što ga uvećam za 1 sa C i C. Ovo divno izgleda. Fantastično je jednostavno. I fantastično je nestavno. Ali to je pitanje priče za sledeći čas.